Jutros, ljudino. Ja spavam, nešto bode po meni. Ubode me ko igla ona, znaš, ošpici. Ubode i... A ne mogu ja progledat. Ubode i... A. Ubode i... A. A. Težak ja, ko zemlja, probud se ja. Ona muha. Ona manja, srednja. Nema, ne može ni vid, usto ja, sad ćete u tamant. Nema, to samo sleti, čum, ujede odmah u sekund, ma u stotink sekunde ujede, slatka mi krv. Uš uđe, otvara se ovo happy, ko ma mačka, pa se ne može skroz ni zatvor, to će mačka proguli u mrešću. I tak, ja navio u osa, da zvrči, da poranim. Ugrijat će ono i danas. Aj, rekao da malo ganjam kosarcu. Ma nije što hoću, nego što mora. Mislim, nije će ja nju ganjati, ono će igla mene ganjati. Ova zemlja što sam kupio da poduprim štalu, da tu malo izravnam i tamo ono što je bilo neravno posle izgradnje odvodni cijevi i pješačke staze i to, tamo dva kamiona, tu trava raste ko luda. Hajde vam, ovo i nije strašno, ali to, ovo me goni da moram ovo pokos, pa kad to onda ajde zađi tam gdje još kao veća, na kraju pokos sve. Međutim, neću imati energije da pokusim sve, ne od toga ništa, ljudi. Kak' je tu? Evo pulje, puštam slanca, puštam na lanac, nalično letku, sašcam na lanac, pa će mi upetat se dolu, ono je happy. I tako, umjesto u 8, ja probudio se 15 do 7. Nisam se naspao u nešto. Evo, stavio sam peškir oko vrata, makar da me ne upali vratnije žile i da mogu brisati znoj. Kačke ću staviti poslije, vjerojatno, kad mi capari u glavuču. Nema ni benzina, ljudno, evo. Prazno. 10 litara, mislim da mora ostati. Bezolovni, 95 kosačica. Gorivo poskuplo, čovječe, Bože, jedan put 30 feninga skuplje po litri. Što nije normalno. Daj vidimo gorivo ima. Ulje sam gledao tam priz garažu, na ravnu, ima... Imam nešto malo goriva. Evo ovdje u ovom kanister, ali... Mašini nema za ovaj... Ukupno je 2 doluma, ali jedno dolum i po trapku. Pošto ima iz grade, kad odbiješ to i ono dole, ovo ono, ta jedno dolum i po. E sada je to ono dolom i po ljudno u kočku, u pravogovnik, ono bez zgrada, bez drveća, bez... A onda bi to lahko išlo, aj tamo je dva, ovako imaš cirkusa. Imaš to pokretanje, imaš ovo, ima ono. Ima cirkusa. Čekaj, ja planirao Kosta, jel... Brick Stratom planirao, da vidimo. Nikad ja ovo pipnu na motor, ništa nisam. Na motor nikad nisam pipnu, ništa. Jednom zamijenio ulje u 10 godina. Sjecu nisam zamijenio. Kupio je jedno polovno za 300, je ovaj slagač 350 maraka, koliko konja? 6 konja ima. Ajde da pokažem razlog, samo zbog čega moram da kosim. A umoram sa nešto, ne kosim se, i vruće. Evo ovdje dva kamiona. Neka trovljetna, prvo bio je sirak, pa žena kupla otrov,
prskala da ubijem ovaj sirak. Sad je ovo neka druga normalnija. Evo ima još je sirka tu. Ne volim ga vidjeti. Ovo je sad neka druga kukucica maca. Ne znam kako zove. Vidiš ovo koliko je. Dole isto, dole po dnu raste. Vamo nema. Ali ovo će dole. Na. Evo ovdje nema ništa. Evo ovdje nema šta kosti. Šta kosti. Nije to još za koši. Na. Ja bi ovdje ako nam se hoda ovaj dio, ima ono tamo od kraja. A vidi ovo ovdje isto gdje sam kupio dva kamiona da je zarunan terin. Ovo čak ima je sirka, trebala bi žena opet. Ali ne vre, ni ona više va stigni sve to. Evo viš ovo. Ovo je sirak. Evo. Ovo moram iskorijeniti. Ajde ova trava, kakva god da je ono kočica maca. To je okej, okay, ajde jo. Ovom se ne sviđa. Ovom se ne sviđa. Sad će širak žito, čovjek. Če žito, pa nisam posio žito. Vidiš ovaj tu dio. E, zbog ovog moram pokost. Jer je već visoko. Vidiš do onda. Ima tamo uskraj. Komšinice, sporanla. A? Danas je koliko fol malčice manje grija. 32, a sutra prekstra iz dakstra kaj ginem oko rasada. I ništa, eto, neću kosta, šta ću. Prvo ću uzeti ovo van. Zašto? Inače, prvo idem dolje gore u bašću. Međutim, onaj, ljudno, dol bude mokro, znaš. Neće da izbacuje za glavlje. Tako da, odo prvo vam ovo što već sunce obasjalo, to nije mokro, već ga je tu, a dole u bašći mi, nećete vjerovat, i u podne bude mokro, ono čudno mi. No, baš pravo čudno, sunčani dan i nema kiše, a trava do podne, pa bukvalno iza podne traš kost dole. Bude mokra, nećete izbacuje. No. Gorivo nasuli. To je tu, sad moramo da prangijamo do prvog kuhanja, onda pauza. Znači morat ćemo ići na benzinsku, možda pogorivo. Reći dok se ne ugasi više ono bez goriva. Glavno, šta je meni sad najveći problem u košenju postu? Postale mi nešto oči osjetljive. Kolje me danima suze, ovo ono, iako to ne ide u oči direktno, nego nekako, valjda raspršuje, da li su to sokovi iz trave, ali znam da je bilo, ne znam kad sam kosio, mjeseci nešto, ma nema, ljudno zakapavo, stavili oblogu, otekli mi kapci, znam da oči, opalo me sunce, tamo, morat ću kački, stavio sam peškir, prošli put nisam imao peškir, brisao se ovako, evo. I ovak, nećemo tako, da ćemo ovako. Ništa, od priče ništa, hajmo. Evo svina, zove mi hitno u pomoć. Kuca mi srce. Kuca mi srce, Jasmina. Ali ipak sam jači od Ozrejka Đurića. On kad bi ovo pokočio što sam ja danas pokočio, on bi napola umro. Do pola bi mogo, od pola bi umro. Piškica, Ozrejko Đurić. Piškica. Čerat ćemo se Ozrejko Đurić do kraja mog života ili tvog. Čerat ćemo se. Vidjet ćemo koga si napao i koga si opljačkao. Još ćemo se popitat ljudno. Još u meni ima života ljudno. Još ćemo se popitat ljudno. I onda, pokočio sam dolom i po, jeo ništa nisam, danas,
Starina, evo sad malo neki oblak u fol zaklone sunce. Ima jedno 32, 33. Uf. Izdržavam ove i gore. Još sad malo trimerom obletiti, nije mogla kosarca. Ovaj, znaš. Nije mogla kosarca, jedno. Znaš, jedno. Uf. Sutra prekostaj zakostaj, još gori dan. Danas je 32, 3, ova još 3 dana, još gore. I onda talas. Talas kišila. Ništa malo od put. Trimer dok me nije ufatilo u kičmi. I jedno pol sata još malo se zaleti s trimerom. To je to, ima dulom i pol ljudno. Puno, puno. Ma nije puno, nego je vruća ljudno. A da sam Bogdom zdraviji, to ne bilo za mene ništa. A ona piškica, Ozvinko Đuć, on ne bi mogao pogostiti ovo sad sada pokosio. Eto, garantujem da se opkladimo. Da se opkladimo. On je samo piškica jedna. Vidimo se u nekom drugom videu, ljudne. Pozdrav.